plakaní ostali bratco, sestre Kubovi sa nama prvi put. Dečak, vidi kako sam odvodila. Vidi, pogledaj, vuče. Ti si pametan, ti si napred sve ispremio i oprao i eto. Ne zamerite šta da se radi kad vas teraju sa šminkom i frizurom da radite. E, kako si, vuče? Dobro sam. Jesi dobro? Odakle vam dolaziš? Iz Renjanina. Iz Renjanina. I koliko sam shvatila, obožavaš da kuvaš. Da. Od kada to? Pa od malena. Bio sam uz moje bake, one su stalno nešto mesile, kuvale i ja sam tako eto uz njih počeo. E, ajde da krenemo da pravimo. Šta si odlučila danas? Kokos gnezda danas pravimo. Kokos gnezda. Za početak da uključimo šporet. Evo. Neku srednju vatru. Srednju, na primjer, evo. Može. Cica, dobro. 200 ml vode stavljamo u šerpu. I 200 grama šećera. I 200 grama šećera, sve unutra ide. Ko ti je ovdje u pratnji sa tobom? To su moja braća, Uroš i Luka. Zdravo Uroše, zdravo Luka. Jel vi probate ovo što vaš brat pravi stavno? Pa, da. I što ako ne valja, što mu kažete? Pa, uvek valja. Uvek valja, onda nemate problem. Ovo sad mešamo dok se ne otopi šećer. Dobro. E, na Instagram profilu, dakle, Vukove čarolije. Ja ću sad pojačati, pa ćemo poslije da smanjimo, može? Može. Ali ćemo pokazati nešto kasnije Instagram profil, nakon što te još malo propitam. Kako za Renjaninu? Super je. Ima devojčica nekih? Nema. Nema? Malo, sutra nema, ali dobro, to su te sad godine kad ne bi trebalo baš da pitam. A gdje su mama i tata? Oni su tu iza kamere. Iza? Da se slikaju. Ne smiju, a? Neće. Ali zato sin hrabar, evo ga. E, dobro. Kad se otopi, šta dodajemo dalje? Dodajemo čokoladu i margarin. 100 grama čokolade i 150 grama margarina. 150 grama margarina? Da. A šta ćeš biti kada završiš osmi razred, ideš u gimnaziju, je li tako? Da. I šta bi volao inače u budućnosti nekoj da se baviš? Čime? Pa profesor, možda biologije. Biologije, jel? Da. Voliš biologiju? Da, jako. Zanimljivo. Baš lepo. Sad ću ovaj margarin samo da... I sad sam da bi se lakše otopio. Otopio. Da. Šta radite vi u Zrenjaninu sad kada ne smete baš zbog virusa ono što biste inače? Ili imate gdje malo da izađete, da šetate, da se provedete? Pa imamo. Ima? Gdje budete najviše? Napolju, tako. Napolju, tako. Dobro. E. Sad stavljamo margarin, 150 grama. 150 grama ide unutra da se otopi. I 100 grama čokolade, obično. Rekao si 150? Ne, 150 margarina, 100 grama čokolade. A 100 čokolade, pardon, moja greška. Da. I to ćemo da mešamo sve dok se ne otopi. Dok se ne otopi. Mi ovdje imamo jedan snimak. Dok se to topi, možemo da pogledamo. Čekaj, samo ugasio si ovo. Stavi tamo nazad na ovaj. Da može da radi. E, tako. Imamo jedan snimak kada si ti razlačio kore. S kim si to bio? S mojom bakom. To je prvo jelo koje me ona naučila da spripremam. I eto, to je pita se domaćim korama. Ona živi u jednom selu blizu Zrenjanina, Banatski Despotovac, i to selo je ponosno po najboljim pitama. Jel? Da, i ta svake godine se održava pitijada u tom selu, takmičenje za najbolju pitu. I vi ste pravili pitu? Da, evo. Ajde da vidimo. Jo, koliko imaš godina ovdje? Osam. Osam. Na sve stoljnaku Pepa Prase razlači. Bravo. Kako se zove baka? Olimpija. Olimpija, pozdrav. A moram i drugu baku Lenu da pozdravim. Moramo i drugu baku Lenu sve. Pa bake, pozdravljam ovoga sveta bez baka naših ništa. Uz njih sam počeo da kuvam. Jel tako? Ali su ponosne sad kad te vide. A da dođeš jednom sa bakom ovdje da napravite, da razvučite kore? Pa doći ću. Što da ne? Eto. Evo, to se otopilo. Dobro. Sad u ovo stavimo 250 grama mlevenog keksa. 250 grama mlevenog keksa. Dobro. I 100 grama kokosa. I 100 grama kokosa, to ono kesici što kupimo. Da. E sad treba nam ukupno 200 grama kokosa, ali 100 ide u ovo, a sa 100 ćemo da ih uvaljamo kad ih budemo napravili. Aha, znači ukupno ide 200 grama, samo 100. U ovo ide 100. Unutra. Tako je. Dobro. Evo, ovo sklanjamo. Vuče
sad ću da pokažem tvoj to se sve sad sjedinilo i ovdje mora da se prohladi, mora da se stegne. Aha. Najmanje sat vremena, može i više, može i preko noći, kako vam odgovara, znači, može dugo da stoji. Dobro, znači to što je sada ovako tečnije da. Malo, ne znači da se to, da znate. Mandarin će se stegnuti, pa će oni da budu, evo ovako imamo ovdje već. Kad se steglo, skroz kad se ohladilo ovako stvari. Ovako izgleda i sada uzimamo veličinu sami virate, ovako i pravimo loptice, kuglice. Dobro. I valjamo ih u kokos, još 100 grama nam treba. Za valjanje to. Da. I onda ih ovako samo, može i varjačom, ali evo ja to ovako prstom izbušimo i onda stavljamo nugat krem. Aha. Punimo ih, evo tako. Vrlo jednostavno, vidi kako lepo, bravo. Čak, ti možeš da uzmeš onu dresir kesu pa će ti biti lakše da samo istiskaš ovdje u rupice nego da sa kašičicom, zato što prosto bit će ti jednostavnije kao je to neki... Evo ovako, sad ću da pokažem Instagram profil Vukove čarolije. Da. I onda imamo ovdje razne stvari. Ti snimaš sve? Da, ja sve snimam. Tako pravim. Ceo proces napraviš, jel? Da. A ko ti to onda montira to što snimaš? Sam ja. Sve sam? Da. Vidi, molim te. I napravio se ovo Vukove čarolije, sve isto sam ispisao. Doboš torta. Krempita. Embargov kolač. Koji je to embargo kolač? Pa sa vodom i cimetom. Jel, dobar, prepostavljam. Dobro. Evo imamo ovdje, ono treba da se prohlade u istu frižderu kada ih napravimo. I evo ih, ono se već prohlađene. I evo, ništa jednostavnije. Ne možete da kažete da ne možete da napravite, stvarno si izabrao lak i lep recept. Kokosova gnezda sa nugat kremom. Buče, kome ćeš da poslužiš? Pa ko želi, nek proba. Ko želi? Ko želi? Evo i tvoja braća, imamo mi ovdje neke još. Hoćeš ti da im ponudiš? Dođite. Evo, možeš kod njih da poneseš. Pa da vidimo kakve su, kakva su kokos gnezda. Svi koji vole kokos sigurno će voljeti ovo. Šta? Vuče, jel nije bilo strašno ovdje kod nas? Nije. Nije, a? Super je. Jel dobro? Da vidimo. Šta kažu prvo braća? Lepo je, jako. Voliš kad vam pravi i tako? Da. Može, dobro. A vas dvoje gore. Ovo je prelepa, pogotovo kad je ovako slatko dete pravilo svaka čast. Jel tako? Jeste, za godine i za rete. Super. Momak. Nije još za ženu i boli zna da kuva. Učinimo se.